Imaš samo 18 godina, drugo mesto i u dublu, drugo mesto i u singlu. Pretpostavljam, se nisi nadala to? Pa, ne znam. Nadala sam se možda više. Kad sam stigla već u finalu, makar dubla, ali igrala je danas bolje od mene. Ti si dobro počela? Pa jesam, ali... Šta je bio problem? Šta te nije išlo? Pa ne znam, ona je baš igrala, ne znam, baš je dobro igrala. I ovaj, ne znam. Ima više iskustva, glavu gore, ti tek treba da igraš. Je li tako? Da. Reci mi, šta dalje? Čekaš nove turnire? Brčko, u Bosni. Ideš u Brčko, da. Dobro. Inače, za koga igraš u Makedoniji? Teniski klub Juk. Ovo ti je otac? Da. Čestitam, srećan put i da se vidimo iduće godine. Hvala.